un novom peko iz podnevnog magazinu 600 čula. Šta nas sve čeka do kraja veka? Zašto sankcije prestaju u novembru? Šta kaže Tesla o kosmičkoj sudbini ljudi? Kako izgleda vaš godišnji horoskop i sanome? Da li su žene vidovitije od muškaraca? Kalendar za 95. Magazin 600 čuo i za vaše čuo. Saznajte kakva je žena na kraju veka, šta rade bogati i bezbižni, kako se u svetu proslavljaju Božić i Nova godina. Pripremite se za praznike sa novom frizurom i šminkom, sa odjećom boja noći, sa receptima za prazničnu trpezu. Počitajte šta vam zvezde kažu u velikom horoskopu za iduću godinu. Bazar, mudar kao žena, nežan kao žena, efikasan kao žena. Besplatna boravka u banjama na planinama i moru i
svakom čitaocu kesica, bil pak dodatka jelima. Volite svoj život, viva. Mimi Petri se začepi u džep. Najlepša opcija na svetu. Svetle će privesti poslednji hit. I ono što već znate, to kaj upaljače i baterije. Prodaja na veliko. Alfa AMS, američki kompjuterski elektronski svetleći informacijalni sistem za 21. vek. Garantni rok, godinu dana. Maršala bez vozova od broja 3 do broja